Dobar dan, želim svima. Ovaj današnji video ima za cilj, odnosno namenjen je svim ljudima koji žele da nauče kako se grade akordi. U nekim od prethodnih videa ste mogli da vidite osnovnu dursku skalu iz koje u stvari kreće sve. Pa jednom, ponovit ćemo još jednom, krenut ćemo od G tona. Znači šesta žica, treći prag. Ako ispoštujemo zakone durske skale, da durska skala ide ceo ton, ceo pola, ceo, ceo, ceo pola, ceo, ceo pola, ceo, ceo, ceo pola. Dobit ćemo dursku skalu odsviranu iz G tona, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, i unazad, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Znači ovo je u stvari jako bitno, ovo je u stvari jako bitno, to smo već objašnjavali u nekim od prethodnih videa. Znači, bitno je da ovu skalu tačno svirate ovako, zato što ćemo kasnije videti kako se grade akordi. Počet ćemo od najosnovnijih akorda, kao što su G dur ili G major po ovoj zapadnoj nomenklaturi i obeležavanju. Znači, kako se gradi durski akord ili major akord? On se gradi tako što se odsviraju u akordu tri tona. To je osnova i to je znači prvi, treći i peti ton u G-dur skali. Uzeli smo za primjer G-dur, nekako mi je odatle najlakše. Znači prvi ton je G, pa onda ide H i D. Znači G, H, D. G, H, D. Znači sad ta tri tona moramo da odsviramo na primjeru barehvatu. Kako ide barehvat? Krenuvši od šeste žice pa na dole, znači G dur, ovo vam je barehvat G dura, prvi ton ove G dur skale se svira na šestoj žici, treći prag, pa onda imamo peti ton, pa opet prvi, pa treći, pa peti, pa prvi. Znači, jedan, 5, 1, 3, 5, 1. To će vam biti G-dur akord. Najosnovniji. Ako želimo da odsviramo malko, ajde da kažemo komplikovaniji G-akord, gde želimo da dodamo još jedan ton u ovom osnovnom akordu G-dur, u zavisnosti koji ton dodajemo, taj akord će imati takvu oznaku. Znači, ako odsviramo prvi, treći, peti i sedmi ton, u ovoj našoj skali koju smo odsvirali na početku videa, ajde još jednom da vidimo kako je to prvi, treći, peti i sedmi. Znači, ovo je prvi ton. Ovo je drugi, ovo je treći. Znači, odsviramo prvi, treći, peti i sedmi. Znači, dobit ćemo G major 7 ili G maj 7. Kako se on svira? Evo ovako se on svira. Koje tu tonove imamo? Imamo prvi, u barehvatu G maj 7, imamo prvi ton, peti, sedmi, treći, peti, prvi. Veoma suptilan akord. G maj 7. Znači, formiranje G dura kao jednog bazičnog akorda jeste prvi, treći, peti ton.
Ako želimo da odsviramo Gmaj 7 ili Gmaj 7, odsvirat ćemo prvi, treći, peti i sedmi ton. Sama mu reč kaže Gmaj 7, znači sviramo sedmi ton. Gmaj 7. I on će izgledati ovako. Ako želimo da odsviramo Gmaj 6 ili 6, znači moramo da odsviramo šesti ton u ovoj našoj G-dur skali. Koji će biti šesti ton? Ajde da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači to će biti ton E. Mi moramo da odsviramo ton E pored prvog, trećeg i petog tona. Znači pored tonova G, D, H, mi moramo da odsviramo još i E. Kako bi to izgledalo? To bi izgledalo nekako ovako. Evo ga ovde E ton. Znači ovo će vam biti Gmaj 6. Evo ga E ton, kod ovoga kaži prsta ovde. Znači imamo 1, 5, 6, 3. Odsvirano samo na šestoj, petoj, četvrtoj i trećoj žici. Znači dobit ćemo Gmaj 6. Gmaj 6. Ili G6 po našem lakšem označavanju. Dobro. Ako želimo da odsviramo dominantnu sedmicu, ovo je bila Gmaj 7. Ako želimo da odsviramo dominantnu sedmicu, znači G7, G7 akord, on se formira iz tonova isto, 1, 3, 5, samo što sedmi ton je fletovan, odnosno snižen za jedan poluton. Mnogo pesama je napravljeno na konto ove sedmice koju ja lično isto jako obožavam. I tako dalje. Znači, u prilikom formiranja dominantne sedmice sviramo prvi, treći, peti i sedmi fletovan ton. To možda ne bi loše bilo da uzmete papir i olovku pa da napišete da je sedmi ton u ovoj našoj skali fletovan za jedan poluton. I onda dobijamo. G dominantnu sedmicu. Potom, kako se grade molski akordi? Ovo je bilo znači vezano sve za durske ili major akorde. Ajde, nismo objasnili devetku, ali dobro, nema veze, to možete, kad ukapirate ove osnove, onda možete sami da ukapirate i da će deveti ton u stvari biti taj drugi ton u sviranju, pa će se sastojati iz G, D, znači 1, 5, 9, 3, 5, 1. Znači G, D, ovo je A, G, D, A, to bi bila kao devetka, Gmaj 9. E, samo da se osvrnemo još na to kako se grade molski akordi, znači, jako je slično kao i ovi durski, samo što taj treći ton koji se svira, on je fletovan. Znači, treći ton je fletovan, znači imamo 1, 2 G mola, isto ide kao i u durskom raspored od šeste žice, 1, 5, 1, treći fletovan, 5, 1. Znači 1, 3, 5. Ja
samo da vidite koja je razlika, znači ovo je 1, 3, 5, molski, 1, 3, 5, durski, 1, 3, 5, durski, 1, 3, flat, 5, molski. To bi vam bio osnovni akord. Ako hoćemo da odsviramo ono našu G mol 7, znači samo podignemo ovaj mali prst, šta tu dobijamo? Dobijamo znači prvi, peti, sedmi, prvi, peti, sedmi, G mol 7. S tim da je i sedmi također fletovan, isto kao u G sedmici, samo što će ovo biti molska sedmica, znači G mol 7. Pa, nadam se da vam je ovo nešto malko raščistilo, i odnosno da vam je pomoglo da kako da u stvari shvatite kako se grade akordi. Meni je to nekada bila misaona imenica, ali eto, imao sam čast da upoznam jednog čovjeka iz Meksika koji je koji je to Juan Pineda, koji mi je to sve objasnio. Pa evo, sad sam želeo to s vama svima da podelim. I tako, eto, hvala puno na gledanju, svako dobro.